Skućmy tu. O, zdro... Ma... Familio! Ma... Ti li si me? Ho, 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 ho! Lepo! Lelelele! Zdravo, familio! Ho, ho! Pa, kako ste? Tvo radite? Hehe! Živili ste, zdravili ste? Ako, ako... Ja, ne, ništa! Ovu godinu dom ću si sedjeti. Pa da, u propastini na ovaj... Na, bolje da ne pričam. Toliko čekam tu novu godinu i je te korona. O, glabagu iz zela. Si vikao će sedimo doma. Tugo, tugo, tugo. Svi si tugujemo. A neki si i raduje. Aha. Regu baba, srećna što ću sedim doma. O, kaže, ima da bude najubava nova godina do sad. Lele, lele, lele. Peče neko prase. Bar to je. Mada, kad se bolje razmislim, lepše mi biješe one godine do sad. I bez prase. Da. Tako usput nešto nabodemo na čačkalicu, svratimo na pečenje. No aj sad, to je što je. A vi, kako ste? A? Čujem, na vas dobro vide, a? Ako, ako, i treba, zaslužili ste, majke mi. Mnogo ste se pomučili. Da, da. A što se tiče dušmani, ma kako kažeš ti, familijo? Ma, ni skičmicu. Aj, gišiša. Ej, a kako je komšija? A Petrović? Ima li ga Petrović negde? Bravo, bravo. Daj, baba. Velike, ovo je moja globa. Ne možeš ništa sama da uradi. Evo, baba, sad ću pričam s familiju. Čekaj. Dobro, dobro. Jo, familijo, izvini. Moram da idem. Aj, srećna ti nova godina. Puno zdravlja, pre svega uspeha, radosti i sreće. Pa ko zna, ako ne, možda se vidimo, bar sledeće. Ej, nemoj da zaboraviš da mi pozdraviš tamo brata i bravinju pa da, i dečicu. Svi iz familije. Ej, obavezno. Pozdravi komšiju. A i Petrovića. Pa da. Pa, sjeti se nekad ako hoćeš, pa dođi do nas malo. Da, da stavimo neku skaricu, ovo ono, a? Mogli bi. Pa da. Pa do tad, hajde zdravlje. Ja sam iz Hrvata, imam tri zanata.